Osećam se fenomenalno i spremili su mi neke brojeve o kojima treba da pričam i procente koliko je poraslo vinogradarstvo u Srbiji, koliko imamo više vinarija, koliko ulažemo kao vlada, ali pre svega moram da kažem zaista kako se osećam, nešto emotivno. Kada se nalazim na ovom mestu i vidim ovaj prelepi hotel, i onda pogledam tamo na našu kulu Beograd koja se gradi i koja će biti završena do kraja ove godine, i kada pogledam levo na ovo što je sada ruglo od Bigza, ali zgrada pod zaštitom države koja kreće sada u obnovu i koja će se takođe završiti, ja se nadam, do kraja prvog kvartala 2022. godine, vidim još jednom i sa ovog mesta koliko se naša država menja, kako raste, kako jača i kako konačno postaje država koja može da ispuni sve svoje potencijale, a njih je toliko mnogo. I to je razlog zbog čega sam 2016. godine ušla u politiku, zato što sam verovala u ovu državu i ušla u tim Aleksandra Vučića kada me je pozvao kao predsednik vlade da preuzme Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Znala sam koliko ova država može, koliko potencijala ima, i večeras mi se čini nekako na najlepši mogući način da sav taj potencijal vidim na ovom mestu, uključujući taj potencijal u vinarstvu i vinogradarstvu. Ja moram da priznam da nisam mnogo znala ili nisam znala skoro ništa o vinarstvu te 2016. godine. Sada i dalje ne znam ništa ako se poredim sa predsednikom Aleksandrom Vučićem, koji čini mi se zna sve, ali znam mnogo više nego što sam znala 2016. godine. Ali znam možda i najvažniju stvar. Znam da je to najbrže rastući sektor naše čitave ekonomije. Znam da je sektor sa jednim od najvećih potencijala ili sa najvećim potencijalom, ukoliko uzmem i naše informacione komunikacione tehnologije. Znam koji je sektor koji nas svakim danom sve više čini ponosnim i želim danas, večeras, to da kažem svim vinarima i vinogradarima Srbije. Zaista, činite nas izuzetno ponosnima. Vaše znanje, vaša želja da učite svaki dan, vaša strast da budete najbolji u tome što se bavite i vaša hrabrost da se takmičite sa mnogo jačima i mnogo bogatijima od vas i da u tim utakmicama pobeđujete, verujte, inspiriše me kao predsednicu vlade svaki dan. I vi ste ono što Srbija jeste i što je postala. I hvala vam zaista od srca na tome. I ovu priču pre svega vodi predsednik Aleksandar Vučić. Reći ću vam jednu, pa nije tajna, ali svakako nije informacija koja je poznata. 1. maja, prvomajski praznik je, smo se našli u 7 ujutru da počnemo radove na Fruškogorskom koridoru. Odmah iza toga sam sa predsednikom išla bez kamera, dakle, daleko od očiju javnosti, smo obišli Frušku goru. Išli smo po putevima, atarskim putevima, dakle, neasfaltiranim putevima, po vinogradima, da vidimo nove vinograde i nove zasade. Da mi on kaže, to je bilo već nešto 8 ujutru, već nešto, dakle, 8 ujutru, za 1. maj, da mi kaže šta treba da napravimo od Fruške gore i drugih naših vinogradarskih krajeva i šta još treba da uradimo za vinsku industriju i kolika je to dodatna vrednost i za naše ljude i za našu poljoprivredu i generalno za našu ekonomiju i koliko je to važno za promociju Srbije. Dakle, verujte, posle takvog jednog prvomajskog uranka vratila sam se u ponedeljak, odnosno utorak, pošto je bio 1. maj, u kancelariju i razmišljala šta je dodatno što mi kao vlada možemo da uradimo. Zato što znam emotivno koliko je to važno za našu poljoprivredu, Srbiju i našu ekonomiju.
Mi smo usvojili strategiju razvoja vinarstva i vinogradarstva Srbije. Velika zahvalnost ministru poljoprivrede Banetu Nedimoviću i zaista lično njemu. On je jedan borac, ozbiljan ministar. Hvala čitavom njegovom timu koji je danas ovde sa nama. Hvala Savezu vinara i vinogradara Srbije sa kojima smo radili tu strategiju. To je garant da je strategija dobra, nismo je radili sami, zato što kao vlada nismo Bogom dani da smo najpametniji. Savez vinara i vinogradara nam je pomogao u tome. Usvojili smo je i imamo jedan od osnovnih ciljeva, to je da svake godine povećavamo zasade grožđa, vinograda, za između 400 do 600 hektara svake godine. To je neverovatna dodatna vrednost iz godine u godinu za Republiku Srbiju. Pripremamo zakon o vinu, molim vas da se, ako niste, uključite u to, jer je to ozbiljan zadatak pred nama. To su još jedna vrata koja moramo da otvorimo da bi ispunili kompletan sav naš potencijal u vinarstvu. I ja očekujem da ćemo ga usvojiti do kraja ove godine, što pre, to bolje, i dajemo subvencije i trudimo se da zaista svake godine povećavamo te subvencije. Prošle godine smo dali nekih podstice od nekih 6 miliona evra za 51 vinariju za sve ukupan proces od analize zemljišta, pripreme zemljišta, pripreme vinogradarskih projekata, sadnog materijala, osiguranja useva do promocije. I vidimo rezultate. Tih 6 miliona je ništa u odnosu na to šta vi ulažete, ali jeste signal od države koliko ceni to što radite, koliko veruje u to što radite i koliko ćemo još dodatno u budućnosti ulagati. Malo sam produžila ovo, lepo je subotnje veče, ja se izvinjavam zbog toga, ali zaista ste me inspirisali, svaka vam čast, sve čestitke od srca. Ponosna sam na naše vinarstvo, na naše vinare i zaista verujem da i u ovome možemo biti jedni od najboljih u svetu, a već polako učimo da Srbija pobeđuje. Hvala vam mnogo i živela naša Srbija. Hvala.